Što se tiče nas, da. Sve posime. Ovaj, super izgledalo sve kako treba. Uradili smo ono što smo hteli. Važno je da smo odigrali onako kako smo se dogovorili, da nismo pocenili tu ekipu Venezuela koja uopšte nije naivna. Mislim, zaslužena pobjeda. Tako da, ono, okrećemo se ka sledećoj utakmici, to je sutra Australija. Neugodna, 20 radnika su dobili Francuze koji su NBA skoro svi, tako da... Jesu vas iznenadili? Mislim, pretpostavljam da nisu, naravno, ali onako da tako lako dobiju Francusku... Nisu iznenadili, su oni kvalitetna ekipa, nismo se nadali tom rezultatu, ali oni su odlična ekipa, imaju igrači isto koji igraju NBA, koji su u top evropskim klubovima, tako da... Da imaju jednu odličnu ekipu, pretnje sa svih strana, tako da vidjet ćemo. Šta je ključ na igru utakmice? Pa odbrana, kao i uvek. Koliko ta utakmica može da donese? Pa dosta može da donese. Mi ovaj, kako zovemo, na svaku utakmicu da pobedimo i to, i važno nam je da u što bolje poziciji završimo ovu grupnu fazu. Kako je znao sve, onako, kao mnogo lepo izgleda, sve nije bilo puno kao čemu izgleda ok. Pa dobro, bila je utakmica prilično bila kasno, tako da, ali opet bili su tu ljudi nama koji su važni. Mi smo među sebe podelili jedan druge, to je najvažnije i ostali rezultat koji je za nas povoljan.